Na državnom baletskom takmičenju u Pančevu, održanom polovinom aprila ove godine, među više od 500 učesnika, tri grupe sportsko-plesnog udruženja Pirueta iz Stare Pazove osvojile su tri prva mesta. Vežbam 9 godina balet, razlog zato što dugo vežbam, mjesto zato što je nekako balet sport u kom uživam. Ovo s ovom našom koreografijom koju smo sad imali, veoma dobar smo uspeh imali i moram da kažem da smo se baš trudili, da smo baš vežbali sad na treninzima i da smo zaslužili. Imamo svoje posebne kostime i imamo posebne i frizure i da, šminkamo se isto. Kakvi su kostimi? Imamo kao body koji je srebrne boje i crne, imamo suknju uz to. Talenat bez vežbe ne znači ništa, kažu starije devojčice sa nekoliko godišnjim iskustvom iz grupe juniora, a pored njih na takmičenju su učestvovali i kids i mini grupa uzrasta 5 i 6 godina. Šta radite vi tu na baletu? Radim vežbe. 4 godine treniram balet, na baletu radimo vežbe i koreografije uzbudljive, stalno putujemo na takmičenja. Lepo je to što svašta učimo i radimo koreografije koje su nam jako zabavne i Lina mi se sviđa zato što je jako zabavna i smiješna. A teško? Pa ponekad. Plesači se ocjenjuju u nekoliko kategorija. Na osnovu uzrasta i disciplina kao što su klasičan, moderan i jazz balet, a upravo ova dva se igraju u pazovačkoj pirueti. Jedan i drugi balet su, baza im je klasičan balet, ali mi sa decom ne radimo klasičan balet, na klasičnu muziku radimo dosta i gimnastike i sve to spajamo neku modernu muziku pa sa tim nastupom. Vrlo sam ponosna na decu zato što su istrajne, što dolaze na treninge i što vole to što rade. I to je, mislim, najbitnije za njih. Udruženje radi u Staroj Pazovi već 10. godinu. Beleže mnoge nastupe, takmičenja i gostovanja ne samo u zemlji, već i po Evropi, pre svega u Italiji, Austriji i Češkoj, kojima se uskoro ponovo nadaju, a do tada vredno vežbaju.